Bez cenzure. Poštovani gledatelji, dobroveče. Dobrodošli u emisiju Bez cenzure u produkciji televizije KTV iz Zrenjanina. Pričamo o statutu Vojvodine. Kada će biti na dnevnom redu Skupštine Srbije i šta je ono što možemo očekivati u njegovom sadržaju u odnosu na prvi predlog koji se pojavio u javnosti protekle jeseni? O tome u večerašnjoj emisiji. Gospodin Milan Đukić, pokrajinski poslanik Srpskog pokreta obnove. Dobroveče, dobrodošli. Dobroveče. Gospodin Jovica Đukić, pokrajinski sekretar za financije. Dobroveče, dobrodošli. Aleksandar Jerkov, narodni poslanik, narodna poslanica Lige socijaldemokrata Vojvodine. I gospodin Saša Santovac, pokrajinski poslanik Srpske radikalne stranke, inače zamjenik šefa poslaničkog kluba u Skupštini Vojvodine, ali tako? Tako je, dobroveče. Na samom početku možemo početi zakonom o utvrđivanju nadležnosti autonomne pokrajine Vojvodine. S republičke na pokrajinske organe biće preneti mnogi poslovi iz gotovo svih oblasti društvenog života, zvanično je saopšteno. Gospodine Đukić. Nacrt zakona koji je nama bio dostupan i koji je iz republičke vlade upućen izvršnom veću, a potom izvršno veće uputilo određene predloge, daje mogućnost da se određene nadležnosti, dakle, povere autonomnoj pokrajini Vojvodini i da se iz onoga što predstavlja ustavni okvir izvede određeni broj nadležnosti koje bi autonomna pokrajina Vojvodina vršila. Mi smo pre nekoliko dana na konferenciji za štampu dali određene sugestije za izmene u pravcu formiranja Pokrajinskog zavoda za statistiku, u pravcu davanja određenih nadležnosti u oblasti energetike, ali ono što mislimo, držimo da je važno, jeste donošenje seta zakona, prevashodno zakona o javnoj svojini koji bi definisao svojinu i odnosno i imovinu autonomne pokrajine Vojvodine i svih lokalnih samouprava u Republici Srbiji i naprosto iz našeg pravnog sistema uklonio nelogičnost koja sada postoji, jer je važenje zakona o sredstvima u svojini Republike Srbije direktno suprotno važećem Ustavu Republike Srbije s jedne strane, i sa druge strane smatramo da bi bilo dobro da se donese poseban zakon koji bi definisao prihode autonomne pokrajine Vojvodine, jer sa nadležnostima koje autonomna pokrajina Vojvodina dobija svakako bi bilo od značaja definisati i prihode, i to ne zakonom o budžetu, dakle svake godine, na početku svake godine, već dakle jednim lex specialisom definisati okvir i vrstu prihoda koje bi Vojvodina s novim nadležnostima imala. Koliko tačno zakona vi tražite novih? Pa za početak najmanje tri ili još dva uz zakon o nadležnostima. I kada pogledamo koliko dugo čekamo na statut Vojvodine pa na zakon o nadležnosti, mislite da će to glatko da prođe? Pa ja sam uveren da će ovi zakoni biti doneti. Uveren sam iz prostog razloga što zakon o javnoj svojini, kao što sam već spomenuo, dakle ima mnogo širi značaj nego što je to definisanje ili izvođenje ustavne autonomije ili funkcionalne autonomije Vojvodine. To je nešto što je neophodno i svim lokalnim samoupravama u Republici Srbiji, ako principijalno opet iz Ustava Republike Srbije izvodimo ono što je načelo decentralizacije, jer opštine bez imovine, kao i autonomna pokrajina Vojvodine bez imovine, ne mogu da ostvare onaj kapacitet nadležnosti koji im je predviđen. To naprosto ne ide. Tako da je interes cele države i društva da se zakon o sredstvima u svojini Republike Srbije, koji je donet 1996. godine i od tada napravio veliku količinu problema, i mislim da nema parlamentarne stranke koja nije protiv tog zakona, odnosno nije za promenu tog zakona, mora biti uklonjen iz našeg pravnog sistema. I zato verujem da će se to desiti u relativno kratkom vremenskom periodu, jer to predstavlja prioritet. Gospodine Đukić, samo na početku, Đukić i Đukić nisu u srodstvu. Ani u zavadi. Dve političke opcije. Ani u zavadi, da, pošto ja sam advokat i onda kad je neko svedok pitao ga da li ste u srodstvu ili u zavadi, nismo ni u srodstvu ni u zavadi. Ali ovaj smo u koaliciji. Ali u koaliciji. Jesmo, da. Kao i Slavica Đukić-Dejanović na republičkom nivou. Da li to znači da kada ste u koaliciji odobravate predloge za sva tri nova zakona? To nije specifikum SPO-a ili kao stranke. Naravno da zagovaramo zakone koji su neminovni. Dakle, bez imovine ne može se govoriti o autonomiji nijednog javnopravnog tela, pa ni pokrajine. A činjenica je da, ja sam član inače Komisije Republičke za izradu zakona o javnoj svojini, koji traje već nekih godinu dana, recimo. Sad je zaista poslednja faza i bit će razgraničena imovina tri nivova vlasti, tako da to je nešto što bi trebalo da bude stub u stvari, uz prihode stub materijalnog elementa, da kažem, autonomije pokrajine.
zakon o nadležnostima, ovaj nacrt koji je stigao iz vlade, za nas iz demokratske ovaj, stranke, iz ovaj, da kažem, koalicije, bar ovog dela, evo, koji se sa nama ovaj, slaže, uz neke dodatke, upravo koje je gospodin Đukić naveo, bi otprilike bilo to. Znači, ne može se govoriti o nekom idealnom zadovoljstvu, ali o, da kažem, solidnom zakonskom tekstu koji na neki način one ustavne nadležnosti koje je Ustav Republike Srbije definisao, da kažem, u skladu sa zakonom, sada konačno na neki način prenosi na pokrajinu. Mislim da bi bilo, bilo bolje rešenje da finansiranje bude utvrđeno u tom zakonu. Druga mogućnost je da to bude u drugom, da kažem, statičnom zakonu koji bi bio trajan, a treća, i ona je naravno ustavno i zakonski moguća, to je da bude u zakonu o budžetu, što smatram da ipak bi svake godine izazivalo, odnosno bilo povod za rasprave oko nivoa, strukture prihoda, ali i to je, da kažem, možda podnošljivo ako se tako desi, obzirom na okolnosti i činjenicu da, da kažem, prihodi svih nivoa vlasti pa i Republike su u padu i činjenica da sada moramo potrebno naredne godine ili dve godine da izvučemo svi, da kažem, da se, znači, finansiraju nadležnosti, ali da se izvučemo iz ove muke koja je pogodila i, naravno, našu zemlju. Sad samo da se vratimo korak unazad u priči, gde je trenutno dokument Statut Vojvodine? Statut Vojvodine je utvrđen kao predlog na Skupštini autopokrajine. Vojvodine, on je u Republici. Gde je on sada fizičko? U kom državnom organu? Dostavljen odmah Republici, pa sad u kom organu? I to smo već imali u emisiji, da je tamo stigao. Ne, to je stigao sigurno, da. Logično je bilo da bude zakon prvi, ali kažem na istoj sednici, mislim da je naš cilj bio. Nije na sednici koja je upravo protekle sedmice počela, ali tako? Sad ja kažem što bi bilo logično, ali očekujem da zakon bude usvojen u ovoj formi, u formi ovog nacrta sa nekim dodacima i da se da saglasnost na ovaj statut, tako da očekujem da to zaista bude uskoro, jer više zaista nemamo kud. A da li ste vi kao funkcionar Demokratske stranke pitali svoje kolege u Beogradu, pa kako je moguće da na ovoj sednici koja će trajati očigledno u nedeljama nije stavljena kao tačka dnevnog reda? Zato što mi smo naš posao završili, govorimo o resornim sekretarima i u komunikaciji sa naravno Republikom, osim mene lično, odnosno osim ova financija, pošto financije dolaze na kraj, znači kad se definišu nadležnosti, utvrde visina rashoda, utvrdi šta je neophodno finansirati, šta je izvorni posao, šta je povereni, za koji ćemo mi dobiti dodatne pare, za koji ćemo u okviru ovog budžeta raditi, tek onda, znači, financije. Mi smo inače u komunikaciji sa, odnosno ja lično sa ministarkom financija, dakle naš, odnosno moj predlog je u ministarstvu oko strukture i, da kažem, obima prihoda, ali i on naravno zavisi od konačnog teksta nadležnosti. Dakle, mi nećemo da dobijemo nadležnosti više nego što bude novca. Možete dobiti i 8% budžet i 10% ako dobijete nadležnost, za 12% onda ste u velikoj muci i nećemo, naravno, da niti uopšte potrebno da imamo novac za koji nemamo nadležnosti. Znači, to je skupo za državu i, znači, jasna nadležnost, jasan novac, novac koji je logičan, koji je realan, koji je izdašan, koji može da stigne, koji može da u određenom, da kažem, realnom vremenu bude na raspolaganju za finansiranje ove nadležnosti i, naravno, jasne nadležnosti u svim svojim dimenzijama. A kažemo, ovaj zakon, mislim da bi, ovaj nacrt, mislim da bi mogao da udovolji da kažem, verujem da bi mogao da udovolji tome. Gospođo Jerkov, da li je vama čudno što se na poslednjoj zakazanoj sednici, odnosno dnevnom redu u kojem ćete i narednih nedelja razgovarati u Republičkom parlamentu, nije našao statut Vojvodine? Pa naravno da nije, s obzirom na to da je od početka, od kako se statut pojavio, uvek nešto problematično. Između ostalog, sada jeste problematičan zakon, odnosno još uvek nacrt zakona o utvrđivanju nadležnosti zbog toga što Liga socijaldemokrata Vojvodine, a mislim i još neki koalicioni partneri na republičkom nivou nisu zadovoljni ovakvim tekstom zakona. Mi smo pre svega mislili da je imovina i finansiranje su morali biti deo ovog zakona, međutim možemo prihvatiti mogućnost za finansiranje, ali ne imovina, budu u nekom statičkom zakonu, nikako da zavise od godine do godine, jer bi to značilo da pokrajinske nadležnosti zavise od nekakvih trenutnih vladajućih većina u Skupštini. Međutim, ono što je mnogo veći problem za Ligu socijaldemokrata Vojvodine, i to je rečeno ministarki Malović na onoj sednici na kojoj je bilo reči o Vojvodini,
to je što u tom tekstu zakona nigde ne piše koje su nadležnosti od pokrajinskog značaja, zato što se samo isključivo nadležnosti od pokrajinskog značaja mogu smatrati izvornim nadležnostima pokrajine. A sve druge poverene nadležnosti koje stoje u zakonu mogu ovim zakonom biti date, nekim narednim oduzete i to je prosto nešto što nije nikakav garant. Osim toga, član 10 ustavnog zakona predviđa da će pokrajina moći da preuzima nadležnosti onda kada bude usvojen zakon o nadležnostima od pokrajinskog značaja, to ovaj zakon nije i zbog toga treba reći da li će biti donesen još jedan zakon koji će možda to reći. Naš predlog i naš zahtev će biti da se u ovaj zakon napiše koje su nadležnosti pokrajinskog značaja, s obzirom na to da je u ovom zakonu više od 90% nadležnosti preneseno. I to se čak u njemu i kaže, nadležnosti od 2 do 19 su poverene nadležnosti, a ono što nije preneseno je recimo davanje mišljenja na neku republičku strategiju ili slanje nekog čoveka u upravni odbor u kom on nema pravo glasa. Ukoliko neko smatra da su to izborne nadležnosti pokrajine, za to neće imati podršku Lige socijaldemokrata Vojvodine. Tako da, očigledno, za ovaj zakon još uvek nema podrške u vladajućoj koaliciji. Nije takav da se ne može promeniti, treba da uslede konsultacije. Tragična je činjenica da smo mi uopšte došli u situaciju da 6 meseci nakon što je Skupština Vojvodine imala obavezu da usvoji predlog statuta, on i dalje ne može se naći na dnevnom redu, što samo govori o nameri ustavopisca prema Vojvodini i njegovom odnosu koji se još jedan put pokazao. I žalosno je samo ako razgovaramo o tome da nećemo imati para da finansiramo nadležnosti za 12% s obzirom na količinu i na procenat koji Vojvodina doprinosi budžetu Republike Srbije. Čak i u ekonomskoj krizi. Naravno. U ekonomskoj krizi isto doprinosi. Isto kao i kad nije ekonomska kriza. Ne vidim zašto bi građani Vojvodine teže podneli teret nego svi drugi građani Srbije. Gospodine Santovac, kako vi gledate na dešavanje oko statuta i pisanje zakona s obzirom na to da ste opozicija? Jedina prisutna u studiju? Pa jedina prisutna u studiju, jedina prisutna u javnosti, jedina u Skupštini. Znači, zašto to kažem? Pa niste jedini u javnosti koji komentarišu. Pa evo, ako pogledate, kada se glasalo, znači, i bila rasprava o samom statutu autonomne pokrajine Vojvodine, Srpska radikalna stranka i Demokratska stranka Srbije sa svojim koalicionim partnerom Novim Srbijom je bila jedina protiv. Znači, tog statuta autonomne pokrajine. SNS ili partija Tomislava Nikolića uopšte nije učestvovala, ili poslanička grupa, kako se zove, Napred Srbije, uopšte nije učestvovala u glasanju o statutu autonomne pokrajine Vojvodine. Što jasno ukazuje da ta politička partija u tom trenutku uopšte nije razmišljala o tom statutu. Nego kad su posle videli interesantno da može da bude na političkoj sceni, onda su se određeni ljudi uključili u priču o samom statutu autonomne pokrajine Vojvodine. Moram da istaknem da je Srpska radikalna stranka nakon izglasavanja ovog statuta u Skupštini autonomne pokrajine Vojvodine održala tribine u svim opštinama i gradovima na teritoriji autonomne pokrajine Vojvodine sa ciljem da prikaže građanima kakav je taj statut, šta su posledice tog statuta, šta građanin dobija, šta gubi tim statutom. Srpska radikalna stranka i dalje nastavlja borbu protiv ovako predloženog statuta. Ono što smo rekli kada je došao na dnevni red taj statut autonomne pokrajine Vojvodine, 14. oktobra je bila sednica, 15. je prosleđen Republičkom skupštini, da ovakav predlog statuta po nama postoji, da ima nekoliko članova koji su protiv ustavni. Naše viđenje da je, što je potpuno logički, da statut treba da bude u skladu sa Ustavom Republike Srbije, ono što propisuje. A onda smo imali situaciju da Demokratska stranka koja je bila na čelu celokupne priče o statutu, autonomne pokrajine Vojvodine, čak i održala po gradovima neke zatvorene javne rasprave, gde se ona isticala kao prva na čelu partija koja donose statut, iznosila uverenje da će taj statut veoma lako proći u Republičkom parlamentu, zakon o nadležnostima da će biti do nove godine, pa onda do marta, do kraja marta, i sada smo došli u situaciju da evo, smo ušli u april mesec, kao što je predstavnik Lige socijaldemokrata Vojvodine u ovoj emisiji rekao, 6 meseci imamo i ne znamo ni gde se nalazi, kao znamo otprilike gde, ne znamo šta će biti rešenje, sada se donosi zakon za koji opet imamo situaciju da svi koalicioni partneri u vlasti nisu ti koji žele da podrže ovakav predlog.
znači, celokupne priče. Čak možda se desi situacija da određene članovi ili određene stvari koje su predložene statutom, znači, statutom autonomne pokrajine Vojvodine, se ne nađu u daljem tekstu. Postavlja se pitanje, što je Demokratska stranka i mislim da je glavni krivac u Demokratskoj stranci, izglasala statut u kojem stoji Vojvođanska akademija nauka i umetnosti. Da li u zakonu o nadležnostima postoji Vojvođanska akademija nauka i umetnosti? Šta je sa predstavništvom u Briselu, za koje smo isto mi isticali, znači da ne može da stoji statut? Otvaranje predstavništva u Briselu. I njega nema u zakonu o nadležnostima. Imovina javnih preduzeća, isto tako u statutu piše da je... Tako je. I sad imamo situaciju da smo doneli neki statut, a u zakonu stoji nešto sasvim drugo. Šta to znači? Da li se zakon vraća, to je statut na ponovnu raspravu u pokrajinski parlament, da bi se izmenili određeni članovi koji će biti u skladu sa zakonom koji će doneti Republika. Imamo situaciju da Demokratska stranka zamajava javnost 6 meseci. I mislim da je ona glavni krivac. Ona uopšte nije morala da prihvati zahteve Lige socijaldemokrata Vojvodine kada je donošen statut. Ili zahteve Mađarske koalicije, koji danas ističu da neće ići ispod tih nadležnosti koje su predviđene statutom. Oni su to prihvatili i sada su došli u taj problem i tu je i nastao problem što se ne donosi zakon o nadležnosti i što se ne potvrđuje statut. U svakom slučaju, mislim da ovakva situacija kako se trenutno odvija i kako će se odvijati, da je najbolje taj statut vratiti i doneti ga u skladu sa Ustavom. Kome ga vrati? U Skupštinu Vojvodine? Tako je, vrati ga u Skupštinu Vojvodine, ne tako, nego napisati, znači, sasvim drugačiji statut i ponovno na izglasavanje u Skupštini autonomne pokrajine Vojvodine. Jer ovdje imamo situaciju da, evo vidite sada, da sigurno što je pravo, ja ne sporim pravo sada Lige socijaldemokrata Vojvodine, da ono što piše u statutu traži da stoji u zakonu. Je li takav bio dogovor njihov? Ovo je samo, znači, unutar koalicije jedno zamajavanje. Verovatno, pretpostavljam, da ovim ispravljenim predlogom statuta, na jedan način ispravljenim zakonom, Demokratska stranka će tražiti drugog koalicijalnog partnera koji će podržati u Republičkom parlamentu. Danas sam pročitao da je LDP čak nešto nema nameru da podrži ovakav predlog statuta ili odredbe. Znači, morat će se podržati neki koalicijalni partner koji će to podržati. Vi tu mislite na Srpsku naprednu stranku? Ja mislim da je to džoker Borisa Tadića ili Tomislav Nikolić sam izjavio da može sa Borisom Tadićem, tako da me ne bi to čudilo. Ljubav je čudo, pa znate, tako da je to... A proleće. A još je proleće došlo, tako da je vreme da se ta ljubav je zvaniči. Evo da čujemo odgovor. Ako mogu samo, znači, ne bi loše da uvažimo hijerarhiju pravnih akata, znači, statut nije identičan zakon, niti može biti kao što imate zakon o javnim preduzećima, statut tog preduzeća definiše mnogo specifične pojedine oblasti nego što to sam zakon govori. Dakle, ovaj zakon faktički prenosi nadležnosti, to je njegov naslov. Utvrđuje u tome jeste ključ našeg problema, što zakon zaista prenosi nadležnosti, ne utvrđuje. I tu bih hteo da se malo osvrnemo. Ako postoji volja Skupštine, neke države, recimo ova Srbije, da smanja autonomiju nekome, onda je potpuno sigurno da li imate prednadležnosti ili imate izvorne. Znači, ako postoji volja da nam se oduzme, oduzet će nam se i izvorna. Ta reč ne znači puno. Kao što je, znači, imate izvorni i mislite da ste vi sigurni, da niko ne može oduzeti. Može. Znači se zakon i izmeni se, ona se normalno što kažu oduzmu. Čak financijski se više isplate, recimo, preneti, jer za to posto morate dobiti dodatni novac, za izvorne ne. Tako da tu ne bi baš bio siguran da su izvorne isti je stepen sigurno. Ovde napad na statut je napad na nešto što realno, ja jedan argument nisam čuo. Priča o međunarodnim sporazumima koji su nedozvoljeni po Ustavu za Vojvodinu, svaka opština je potpisala nebrojno međunarodnih sporazuma. Da se priča predstavništvo u Briselu. Što se tiče predstavništvo u Briselu, znači, postoji mogućnost, da li postoji zabrana da se tako nešto ima, da li će sutra Novi Sad imati Niš, Kragujevac, bilo koji grad, Vršac, da li se ikome sprečava da pošalje dva čoveka koji će na licu mesta lobirati za investicije, imati kontakte. Preko 300 regija ima, da kažem, predstavništvo. Znači, ne mislim da jedna od tih zemalja ugrožena nekim separatnim potezom se neke svoje regije koja je došla, eto, da ima predstavništvo. Mislim da su to suviše
mala pitanja kojim se, odnosno, suviše mali šlagvort da biste, da kažem, napadao statut iz ugla, uglavnom separatističkog, da kažem, dokumenta koji to ne može biti, jer nijednom, apsolutno nijedna ideja nema unutra koja može tome da svedoči, nego je jednostavno to da li samo politička borba ili možda nerazumevanje samog akta. Znači, dajte član 25 stav 1, da vidimo koji to član statuta govori o tome. Da li je Vojvođanska akademija nauka, o kojoj mogu da imam svoje lično mišljenje, da budem iskren, najiskreni mogući. 44 akademika imate u Francuskoj. Dok jedan ne umre, drugi ne ulazi. Sa 60 miliona ljudi, sa onakvici, da kažem, ovako kulturnim, civilizacijskim zaleđem, svega toliko. Da li treba akademija na 2 milijuna ljudi? Da li može da ima? Imate tehničke akademije, imate akademije inženjerskih nauka, imate akademije na nivou neke opštine. To nije termin koji je rezervisan po nekom socijalističkom metodu za državu. On je rezervisan za neki esnaf, za struku ili za neku regiju. Znači, u svetu sigurno mnogo više ima regionalnih akademija nego što ima državnih. Dakle, nije to vezano za neku državu koja bi sada time bila i na neki način, što kažu, potvrđivala sopstvenu ova državnost. Dakle, to nije element nikakve ova državnosti. Drugo pitanje, ne znam, da li službenog jezika i pisma utvrđuje se zakon da će Vojvodina samo utvrđuje kome smeta 5-6 jezika ili 7, ne znam, službenih. Zar to nije doprinos ukupno? Zar Ustav ne garantuje neke, da kažem, neko ponašanje, čak i Ustav u kome je, i Liga ima, nalazi brojne manjkavosti, ali u tom delu nije sporan da svi građani pokrajine mogu da imaju mogućnost da se i u službenoj upotrebi u određenim zakonom, definisanim delovima izraze. Ovdje pravimo kratku pauzu, pa Srpski pokret obnove dobija reč. Hvala najlepše. Bez cenzure. Vraćamo se u studio, pratite emisiju Bez cenzure, pričamo o statutu Vojvodine, zakonu o nadležnosti. Gospodine Đukić, izvolite. Mislim da je prethodno pitanje svega ovoga što smo razgovarali, način na koji Ustav Srbije definiše autonomije i na koje definiše ono što predstavlja okvir, dakle, za autonomiju Vojvodine. Srpski pokret obnove smatrao je, kada je o tome postignut konsenzus, da je neophodno se donese novi Ustav, ali je tada u našoj stranci postavila mogućnost da se svako prema tom ustavu izjasni prema svoje savesti. Mi u Vojvodini smo pretežno, prevashodno zbog toga što smo stranka monarhističke provinijencije, a onda i zbog toga što autonomija Vojvodine nije precizno definisana ovim ustavom, bili protiv takvog rešenja. I tada smo rekli, i o tome postoji svedočanstvo, ja sam to rekao pre nekoliko dana, da u pravljenju tog nacionalnog konsenzusa oko Ustava Srbije svi su imali potrebu da ispadnu pobednici. I svi su govorili da su pobednici, jedni da autonomije Vojvodine nema, to je govorio Tomislav Nikolić, zamenik predsednika Srpske radikalne stranke tada, a iz Demokratske stranke, kao nosioca i sadašnje vladajuće koalicije, postojalo uveravanje da postoji taj prostor u kome autonomija Vojvodine može da se definiše na kvalitetan način. Mi smatramo da taj prostor postoji, ali smo i tada tvrdili da je mnogo bolje da on bude precizno definisan Ustavom i da se te nedoumice ne prenose na nivo zakonodavne aktivnosti, jer onda se otvaraju različita pitanja i postoji mogućnost da se stvara kriza tamo gde je nema. Pošto oko toga očigledno nije moglo se postigne konsenzus između Demokratske stranke, DSS-a i Srpske radikalne stranke koji su bili nosioci te ustavne aktivnosti, mi smo došli u situaciju u koju smo došli i onda smo izvedenim, dakle onim što predviđa ustavni zakon, preuzeli određene obaveze da, dakle, kao što sam rekao, stvorimo ustavni kapacitet vojvođanske autonomije. Tu se naravno pojavio problem iz razloga što je Vojvođanska skupština na vreme i u ustavnom okviru donela ovakav statut, za koji ja verujem da nije protiv ustavna. Verujem u to iz razloga što svi oni koji su imali određene primedbe, imali su i mogućnost da podnesu, dakle, ustavnu inicijativu, dakle, prethodnu, kako sada Ustav Srbije podrazumeva, da se taj akt pre nego što stupi na snagu oceni. To do dana danas nije uradio niko. Kao što su bile priče o omnibusu, sećate se, prvog omnibusa, da je on protivustavan, da će biti ukidan, da će biti ocena njegove ustavnosti, i to za sve ove godine opet nije uradio niko. Ja verujem da kada se
zakon o nadležnostima donese, utvrđivanju nadležnosti donese, i tu se slažem da se radi o poverenim nadležnostima, kao što se slažem i sa činjenicom da izvorne nadležnosti takođe treba da se utvrde, zakonom. Verujem, dakle, da ćemo kada to izdefinišemo imati određeni okvir sa kojim, naravno, u saglasnosti mora biti statut autonomne pokrajine Vojvodine kao pravni akt niže pravne snage. Vreme u kome je taj statut donošen prethodilo je vremenu u kome je dakle, zakon stvoren i sigurno je da postoji određena razlika u viđenju između pokrajinske administracije i republičke vlade. To, međutim, nije ništa strašno. A nije strašno iz prostog razloga što su dva čoveka među sobom različita i normalno je da i u okviru jedne stranke ili jedne koalicije postoje različite viđenje onoga što treba predstavlja obim vojvođanske autonomije, naravno u okviru Ustava. I mislim da čak takva neka rasprava i polemika može da bude korisna. Ono što, međutim, ne može da bude korisno, jeste neka gruba politizacija ili politikanstvo u tim i takvim situacijama, kada se od onoga što nije problem pravi problem i kada se građanima Vojvodine na jedan potpuno pogrešan način objašnjava preteškim rečima u ovim objektivno teškim vremenima ono što je značaj tog dokumenta i ono što taj dokument zaista treba u pravnom sistemu Srbije da znači. Jer se na taj način stvaraju, dakle, bespotrebne tenzije. Mislim da, dakle, ako se vratim na početak priče, da je to sve definitivno kao precizno izvorne nadležnosti definisano Ustavom Republike Srbije, tada bi situacija bila znatno drugačija i mi ne bi imali problem. Sada da vam kažem, mi kao Srpski pokret obnove imamo principijalan stav autonomije Vojvodine od svoje prve deklaracije koje smo doneli 95. godine i držimo ga se do sada. Čak i da je taj nivo nadležnosti Vojvodine bio za nijansu manje od onoga što mi želimo za Vojvodinu, mi bi opet bili zadovoljni zato što bi to bile precizno definisane nadležnosti koje ne bi stvarale potencijalne probleme. Ja znam, kao što svi mi vrlo dobro znamo, ako hoćemo da budemo iskreni, a verujem da nema razloga da to nećemo, da je u pitanju bilo i definisanje položaja autonomije, autonomne pokrajine Kosova i Metohije. Pa je u Ustavu Republike Srbije navedeno da Kosovo i Metohija ima suštinsku autonomiju, što suštinski ne znači ništa. A to je trebalo da predstave određeni okvir u kome smo mi videli da pred neke međunarodne pregovore treba da definišemo položaj Kosova i Metohije. Pa kako su ti kompromisi pravljeni, to se po ustavnom tekstu takođe vidi, znači vidi se da ustavni tekst sam sa sobom u ponekim delovima nije baš u najboljoj korelaciji, kako su pravljeni svi ti kompromisi, ovo polje je, dakle, ostavljeno sa dosta potencijalnih nejasnoća koje mi sada konzumiramo. I one čak ne moraju da budu problem bilo kakve razlike u političkom pristupu, već naprosto izlaze iz jednog dakle, krovnog dokumenta koji je, nažalost, pravljen na brzinu, srećom sa velikim, ja mislim da je sreća, pošto je postignut dosta širok konsenzus, ali, nažalost, pravljen na brzinu i, nažalost, bez preciznog definisanja i tada dogovora o tome šta, dakle, najveći politički ili najznačajniji, najuticajniji politički činioci u Srbiji žele kao autonomiju Vojvodine. I tu je problem bio i mi ćemo sada to, nadam se, na jedan kvalitetan način uz jednu mirnu, argumentovanu raspravu bez teških reči i kvalifikacije i diskvalifikacije rešiti, dovesti do toga da se donese nekoliko ovih zakona o kojima sam pričao, dakle, jednovremeno, i da se statut Vojvodine tome upodobi. Dakle, to je početak i kraj cele priče. Pisan statut Vojvodine. To je veoma interesantno pitanje. Gde je statut Vojvodine pisan? Kako mislite da je pisan? Pa pogledajte, ako Skupština autonomne pokrajine Vojvodine ima svoj odbor, da, koji se donekle da i bavi tom oblašću, on je dobio samo završni tekst. Tako je. Izvinite, gospodine Jerko, pošto me pitao gospodin, da, gospođice Jerko, pardon, gospodin Santovac me je pitao, pa samo želim kratko da mu odgovorim. Statut Vojvodine je, gospodine Santovac, pisan na isti način na koji je pisan i Ustav Republike Srbije. Dakle, na bukvalno identičan način. Nadležni odbor je dobio usaglašena rešenja šefova političkih stranaka. Dakle, da budemo stranaka? Da budemo realno iskreni. U tom trenutku najjači na teritoriji
celokupne Republike Srbije, tako? Ja se sa vama slažem, a ste vi rekli... A ovde je samo pozicija. Samo zvolite završim. Dakle, to je isto kao kad bih vam ja, kao kad bih ja rekao, znate, vi ste dali amandmane na statut koje je sastavljao okružni odbor Srpske radikalne stranke, pošto Srpska radikalna stranka nema pokrajinski odbor, a tadašnji predsednik, zamenik predsednika Srpske radikalne stranke, gospodin Tomislav Nikolić, je rekao da autonomija Vojvodine ne treba postoji u ime Srpske radikalne stranke. Mislim, znate, to bi verovatno isto predstavljalo neku vrstu argumenta, čak i protiv ustavnog ponašanja, ali pošto on više nije zamenik predsednika vaše stranke, onda ja to neću da ističem. Ako ste razumeli tačno tehnologiju o kojoj vam pričam. Dakle, on je pisan i predstavljao je saglasnost volje koalicije vladajuće. Možda je trebalo da se ide na što širi mogući konsenzus. Ja se sa vama ne slažem da nije postojala mogućnost da učestvujete u javnoj raspravi. Zato što je postao javni poziv i apsolutno ste mogli da dostavite sve svoje primedbe da ste to hteli. Ali vi to, naravno, niste hteli, imali ste svoje političke razloge koje ja mogu da razumem, mogu da uvažim, mogu da vrednujem. Čak sam se lično zalagao jedan od vaših amandmana koji je uvažen, kao što znate, uvažen na moju inicijativu, zato što sam mislio da je dobar i nemam problem sa suetom kada je nešto dobro i kvalitetno. Tako da ja nisam baš adresa koje možete da spočitate da nije želao da uvaži vašu argumentaciju ili da rad na statutu bude uokviren što širim konsenzusom. Ne, ja nemam ništa protiv vas, mislim da sva ta pitanja i odgovore treba da da Demokratska stranka, jer mislim, ona je najodgovornija za ovako stanje. Pa ali pritom ne može se reći, samo ja se izvinjam, kad govorimo o načinu na koji je usvojen statut, na koji Ustav ne može se reći da je statut usvojen kao i Ustav, zbog toga što su Ustav Republike Srbije nisu vidjeli ni poslanici koji su taj dan glasali za njega, s obzirom na to da je on zaista nekoliko minuta pre sednice stigao do poslanika, tako da to ne stoji i to je još jedan od razloga, naravno, zbog čega Liga nije glasala za njega i zbog čega je pozvala građane na bojkot. Međutim, naravno da je drugi razlog ovo što upravo nije bilo definisanih ustavnih odredbi autonomije, što naravno daje prostora za sve ove probleme sa kojima se suočava. Samo, tu je bitno ko je pisao, jel, nijedan zakon ne piše opozicija, to da budemo, znači, nigde u svetu, to nikad nije bilo. Znači, sama tehnika izrade, nomotehnika, ekipe stručne rade, može se naravno pozvati javni poziv, ako je pitao veoma bitan zakon, recimo o javnoj svojini je bila javna rasprava u nekoliko opština i ova gradova i jedna od njih je bio i Novi Sad, odnosno za samu pokrajinu. Ako je, da kažem, važnije, ovde je raspisivanjem, odnosno objavljanjem u dva tiražna dnevna lista bio dostupan svakom građanu, ja mislim, puni 15 dana, ako ne i 20, jer i svako je mogo da da svoje ove doprinose. I bilo je tu izmena na osnovu dobrih sugestija. Ustav je bio maksimum tog ova trenutka. Znači, ja nisam sklon da idem na sve ili ništa, zato što, pa možda sam imao, što kažu, zreo ovaj čovek, tom času je to bio maksimum. Uzmite samo paritete u Skupštini, uzmite broj poslanika, mi smo mogli se nali 10 godina svađamo, dokazujemo i što toga nema ništa. Znači, mi smo uzeli šta smo mogli uzeti toga dana. I to je onaj vrhunac koji čovek zre u životu, mora od svakog dana da uzme maksimum. Dakle, možemo da bude krivo, možemo da kažemo da Ustav nije definitivno uobličio pokrajinsku autonomiju i realno nije. Ali niste to govorili, vi ste hvalili Ustav posle samo dva dana kao najbolje moguće rešenje koje postoji. Ne, nikada. U Demokratska stranka je i šef njen su uvek rekli da se Ustav donosi sada ne u koaliciji, nego se donosi apsolutno u konsenzusu koji je dovoljan za njegovo izglasavanje. Dakle, ako se prisetimo pariteta u Skupštini Srbije, ako se prisetimo raspoloženja naroda, ja sam još i dan danas šokiran kako smo ga uopšte usvojili, uopšte na koji način smo uopšte mogli ovakav pomak da napravimo. Dakle, Ustav koji je uništio, odnosno eliminisao društvenu svojinu, Ustav koji je Vojvodini dao, ne možda, definitivni, da kažemo, oblik autonomije, ali u tom času maksimalno mogući. Ustav koji je omogućio da mi jedne godine investiramo 200 miliona evra u infrastrukturu koja je zaparažena, da kažem, i po onom Ustavu i sve, da kažem, sve sete ova četvrte godine, i u tom dobu nije se ništa u tom delu, recimo, gradilo, gde mašinu nije videlo 80%, recimo, opština. Nije možda vrhunac bio, ali tog časa je to bio maksimum. Gde bi mi bili danas? Posle, evo, koliko, da kažem, treća je godina u ovoj pitanju, dve i po ovoj godine. Bili bismo negde prodali isto koji sada. Bili bismo, da, bili bismo isto. Pa, mislim, to se možete pitati po opštinama koje su dobile odgovarajuće investicije, pitate decu na Novom naselju koje su dobile najveće vrtiće na Balkanu, koga ne bi dobili sigurno,
nije ovo, da kažem, demagoška priča onome koji ima dete koga nema gde odvesti. To možemo ako da kažemo da je ova demagogija. Činjenica je da se urgentni centar posle 20 kusur godina slavne autonomaške vlasti, koje nije makla od onih skeleta koje sam ja kao nosiđen vidio ceo život, konačno uobličava u nešto. Nije lako, što kažu, preprojektujete, to je protom u neko doba koje je, što kažu, preistorijsko u tehnologiji o medicini. To se radi, dakle, Kamenica 2 se radi dolje na brojati nekoliko projekata, da vidite da li se isplati ustav. Ja nemam vremena da čekam ceo život. Nemam vremena sa štapom u penzi da to dočekam, ćemo onda mi da pobedimo. Ne, toga dana mogu da uzmem to, uzet ću to. Sljedeće dana nastavljam da se borim, da vidimo i u jednom dinamičnom procesu koji traje ceo život. Jer nikad se konstitucija, da kažem, organ njenih institucija, nivoa vlasti nikada ne završava, uvek se usavršava. Nikada regije nisu bile toliko značajne u Evropi koliko su recimo danas. Ni u Francuskoj, ni u Španiji, nikad. Sada su značajne i Evropa postaje, da kažem, Evropa regija, ovih regija. Možda ni to nije kraj. Biće neke korekcija. Nekad su opštine bile po 100.000 stanovnika, danas su opštine u nekim zemljama po recimo 5.000 stanovnika. Znači, menjaju se koncepti. Živa je materija. Uzmite svakog dana šta možete da uzmete. I to je, po meni, jedina real politika koja ima neke koristi. Čekati, odugovlačiti, prođe nam život ljudi. 90. godine smo mi prošli u najboljim godinama neki od nas sa 5 maraka u džepu. Mi vremena za čekanje nemamo. Daj mi da radim odmah i nastavljamo da mu kažemo, dajte mi još ovu nadležnost kada bude zrela politička volja u Srbiji da se još neke stvari koriguju u obliče, bit će korigovane. U ovom času je to bio, naravno, maksimum. Statut Vojvodine, naravno da je pisan na način na koji se inače on radi. To radi ekipa, a on se u stvari zvanično piše na Skupštini. Dakle, u momentu kada ima 89 čini mi se poslanika u Skupštini napisali podizanjem ruke. Koga je kucao na kompjuteru ili na mašini, to je popuno nevažno. Koga je osmišljavao, nevažno je. Njega je napisala Skupština. I s tim što smo, tu se slažem sa koleginicom, imali zaista jednu raspravu, dostupnost svakom građaninu u dva tiražna lista, svakoga je mogao iskomentarisati, osuditi, pohvaliti, dati sugestije i na kraju smo dobili i neke korekcije. Akt koji ja smatram da nije neustavan, još uvek me niko ubedio, nimam dosta iskustva u tumačenju zakona, da je neki akt zaista se kosi sa ustavom, da li su neke norme baš ustave, da kažem, eksplicitno ili implicitno nagoveštene, pa ovde su upotrebljene, ne vidim da je to neka, da je tu nešto sporno. U ostalom, celokupni napadi na statut su intonirani isključivo politički. Gospodin Santovac? Pa ovako, mi imamo Ustav Republike Srbije i sada mi stalno pričamo o Ustavu Republike Srbije, ali očigledno da statut nemam. Znači, statut koji je trebao da proistekne na osnovu Ustava, rečeno rok za izglasavanje, da se izglasa u Skupštini autonomne pokrajine Vojvodine, je taj urađen u Skupštini autonomne pokrajine Vojvodine. Ono što mene čudi, posebno kod vas iz Demokratske stranke, ona euforija koja je bila prilikom toga kad se donosio statut autonomne pokrajine Vojvodine. Dobro jutro, Vojvodino, izjava predsednika izvršnog veća autonomne pokrajine Vojvodine Bojana Pajtića. Šta je značila izreka dobro jutro, Vojvodino? Šta je to novo? Te euforija, evo danas Vojvodini je svanulo, motor, sve. Sad odjednom, pa statut nije baš toliko važno, izglasat ćemo, ali evo, sačekat ćemo još malo da se tu utvrde nadležnosti i to. Znači, od one euforije koja je bila prilikom izglasavanja statuta, do dana šta se to desilo u Demokratskoj stranci? Danas, ovde vi spominjete, znači, i o vašim nekim koalicionim partnerima. To što su oni misli, to što oni hoće, ne može ovako, ne može onako, kad je donošen statut, sve je bilo jedinstveno. Čak predstavnici Lige socijaldemokrata Vojvodine, što je njihovo pravo, jer to je njihov program i nalaže, su govorili Ustav Vojvodine, jer oni se zalažu za Republiku Vojvodine. I to je njihovo pravo. Da li građanin to prepozna na ovaj ili onaj način, to je već nešto drugo. Ali ste vi tada morali budete svesni šta radite. Vi njih zamajavate. Vi zamajavate celokupnu koaliciju. Vi iz Demokratske stranke. Zašto? Pa zato što postoji Demokratska stranka Beograda i Demokratska stranka Novog Sada. I Boris Tadić bi veoma lako rešio situaciju Demokratske stranke Novog Sada, to jest Vojvodine, da predsednik izvršnog veća autonomne pokrajine Vojvodine nije obezbedio te pozicije koje je obezbedio sebi zahvaljujući delovima ili radu unutar same stranke, a delom korišćenje budžeta prema preduzetnicima. Sebi je stvorio jedan milje moćni ljudi oko sebe
izuzetnu moć, naročito iz privrede, i danas Boris Tadić ima taj problem. I sada se pokušava da se statut koji je donala Skupština autonomne pokrajine Vojvodine putem zakona uobliči, smanje određene nadležnosti. Vi imate sada situaciju da je vaš koalicioni partner kaže, pa znate, toga i toga nema. Ovo nije definisano. Nismo definisali to. Znači, vi jednostavno zamajavate celokupnu javnost. I ono što jeste najproblematičnije, mi umesto, znači, da je donesen statut koji je bio prihvatljiv, da je otišao na Republičku skupštinu, da je on izglasan sa zakonom pratećim, da smo se sada bavili onim problemom kojima se bavi celokupna Evropa i svetske ekonomske krize, mi non stop svaki dan pričamo o statutu autonomne pokrajine Vojvodine. Mi svaki dan pričamo o statutu autonomne pokrajine Vojvodine. Kada će on biti na dnevnom redu u Skupštini, da li će se naći na ovoj sednici ili će biti na sledećoj sednici, ili će biti čak možda važeći tek od 1. januara 2010. godine, što se čak možda najavljuje kao mogućnost da će zakon biti na snazi. Znači, sad imamo situaciju da mi smo nešto doneli što može da bude važeće tek i od narednih izbora. Ako mogu samo, ono što je ovde bitno, ako mogu, ja se izvinjam, stvarno sam zauzeo prostor, ali se ipak najviše, je li ova proziva stranka čiji sam, je li član? Pa normalno. Naravno. Činjenica je da mogu se složiti zašto u dnevnom redu Skupštine Srbije nije to brže, da kažem, dato, ali jedan deo, boga mi, obstrukcije u toj skupštini su vaši poslanici činili na način da smo mi na kraju usvajali jedan zakon na 100 dana. Znači, da nije došao novi... Čekali, vi sastavite dnevni red. Da nije došao novi poslovnik, je li, pa se to malo ograničilo, a ja zrelost političara ne vidim po tome kad ga norma natera, nego kad ima širok prostor, a on prepoznaje javni interes, pa neće da obstruiše. Dakle, vi ste strahovito obstruisali u Skupštinu, ne samo taj, da kažem, nije ni bio ovaj propis. To je jedan deo sigurno opravdanja, jedan deo opravdanja, zaista činjenica da on je stavljen na Skupštinu, da je neko smatrao da postoje neki drugi prioritetni zakon. Međutim, decentralizacija nije stvar koja se danas napiše, sutra ostvari. Čitave institucije se transformišu, to nije lako. Ko radi u državnoj upravi, kao ja, 20 godina, to dobro zna. To neko ko je laik, pa može i tako i štampa. Mislim, danas smo uveli, sutra je stupio na snagu, to je nešto što je težak proces. Dakle, jedan čovjek koji je danas radio upravni posao za Republiku, sada ga u potpuno drugoj formi radi za pokraj, ili u sličnoj formi, pazite, sva akta se menjaju, sve se živo menja, mi apsolutno, znači, nespremni ne čekamo, mi smo spremni da apsolutno preuzmemo svakog časa. Možda bi bilo dobro da taj zakon stupi na snagu, odnosno da se primenjuje u većini svojih normi od 1. januara 2010. godine. Zašto? Poklapa se sa fiskalnom godinom i on zahteva pripremu institucija u ministarstvima da se liše dela nadležnosti i kod nas da ih preuzmemo. To nije isto, jer čovek koji je dojuče to radio iz Beograda, sad mora da radi iz Novog Sada ili iz, recimo, Zrenjanina. Znači, to je potpuno drugi čovek. To nije taj čovek, jer taj čovek živi u Beogradu. Jedna vrlo, da kažem, možda lako pojednostavljena ili ova priča. Znači, ceo sistem se mora, i to nije lako. Lako ga je bilo izgubiti. Čak i gubljenje pod strane Miloševića nije teklo jednog dana. To je, znači, na namera da se oduzme autonomija drastičnim aktom je ipak potrebala. Nije to bio baš, napravite, egzekuciju nivoa vlasti lako. A te ga reuspostaviti, to je mnogo teže. Dakle, ovakvi sistemski zakoni, mnogi sistemski zakoni, sistemski u delu što on menja, odnos javnopravnih tela, on se mora u nekom periodu, nekoliko meseci, barem konstituisati da bismo mogli da ga preuzmemo dobro i da te funkcije, da kažem, obavljamo na dobar način. Kao i prošli put reći, dobijate reč odmah posle pauze. Hvala vam što postoje tradicionalno. Bez cenzure. Vraćamo se u studiju. Dakle, vidjeli smo malo čas kako izgleda rasprava između demokrata i radikala, a onda je SPO nije stigao da dobije reč. Izvolite. Pa evo, Ne radi se o tome da se, dakle, mešamo u raspravu između demokratske stranke i Srpske radikalne stranke, ali mislim da je vreme da i u ovoj emisiji kažemo šta to konkretno građani Vojvodine mogu da dobiju. Odnosno, šta bi to bila konkretna korist od utvrđivanja nadležnosti na ovaj ili onaj način. To bi verovatno značilo da kvalitet njihovog života ili mogućnost da određene poslove obave tamo gde žive
s jedne strane, a sa druge strane to bi, dakle, značilo i puna centralizacija, sa druge strane to bi značilo i, ja se nadam, efikasni državni aparat koji bi, kada nadležnosti spusti na nivo lokalne samouprave i poveri određene nadležnosti autonomnoj pokrajini Vojvodini, mogu efikasnije se baviti. Dajte nam neki primer životni. Pa mogu da vam dam nekoliko primera. Sve ono što je recimo urađeno iz pokrajinskih fondova koji su davali podsticaj recimo poljoprivredi je nešto što je značajno i što kada se radi samo na centralnom nivou, kao što je tema dakle razvoja, nikad nije dobro i ni u jednoj zemlji se nije pokazalo dobrim da samo sa centralnog nivoa se politika razvoja vodi. To bi recimo bio jedan primer koji su mnogi ljudi, pretpostavljam, u Vojvodini videli. Mi smo bili opoziciona stranka, izvršnom veću u prethodnih nekoliko godina imali smo kritike na taj račun, ali eto, morali smo da priznamo da je to jedna dobra stvar i sada mislimo da je dobra stvar. Na primjeru recimo Francuske, koja je bila visoko centralizowana zemlja, a danas ide u pravcu decentralizacije i regionalizacije, možete da zaključite da je neko, dakle, u jednoj razvijenoj evropskoj zemlji shvatio da taj visok stepen centralizacije ne vodi ničemu i usložnjava život građana. Samo ako mogu da dodam ono što je jako važno, da u decentralizovanim zemljama ne postoje ti neki zabačeni regioni koji su svima daleki, nego ko ima više centara, naravno da će sve biti blizu nekog centra i nema tih zabačenih. Ja želim samo, zahvaljujem se gospođici Jerkovi, želim da kažem da program Srpskog pokreta obnove podrazumeva unutar te decentralizacije, regionalizaciju i mogućnost, dakle, da se i na nivou Vojvodine garantuje policentrični razvoj. Dakle, ne da... Što znači? Što znači da 7 ili 10 centara u Vojvodini takođe postanu, dakle, regionalni centri i da im se sa nivoa Republike Srbije i sa nivoa autonome pokrajine Vojvodine obezbedi da ono što predstavlja deo, dakle, njihovih prihoda koriste, kao i da se pokrajinske institucije dislociraju po regionalnim centrima. Dakle, to je, ja sad govorim o programu Srpskog pokreta obnove, to je zaista naša želja, jer bi u tom slučaju dali još jedan dodatan zamajac razvoju unutar Vojvodine, unutar Republike Srbije. Bilo bi da kako značajno da se neke pokrajinske institucije dislociraju Pančevo, Zrenjanin, Kikindu, koja je imala isto privrednih problema kakvih je imao i Zrenjanin, prirodnog svog posla, ovaj, i kontaktom sa radnicima, to apsolutno znam. Dakle, mislim da bi to bio dobar recept. I tada ne bi imali jednu centralizaciju zamenjenu nekom novosadizacijom, već bi zaista imali pun kapacitet onoga što predstavlja ustavnu autonomiju, što je u Srbiji moguće. Izgradnja takvog sistema bi zaista zahtevala vreme i zahtevala bi, dakle, dobro promišljen način da se određeni poslovi dislociraju, ono što, o čemu je govorio gospodin Đukić, da to za svakog građanina ne bude prevelik teret i da ne podrazumeva gomilanje administracije, jer smo sada svedoci da ta i takva administracija mora da se smanji. Dakle, to bi bila konkretna korist i mi verujemo da u tom pravcu zaista treba ići. Međutim, samo pošto sam ja u Republičkoj skupštini na funkciji zamenika šefa poslaničkog za Evropsku Srbiju, moram da kažem da ne želeći naravno da branim Srpsku radikalnu stranku, ali da ovaj put zaista opstrukcija nije razlog, jer prosto kada se razmišlja o dnevnom redu nema čak ni, ne vidim zbog čega bi ovaj zakon bio veći problem Srpske radikalne stranke od zakona o zabrani diskriminacije na koji su podneli 470 amandmana ili čak na set ovih ekoloških zakona na koji je podneto 3700 amandmana. Tako da očigledno da kada se pravi dnevni red se ne razmišlja o tome, ja mislim da imamo mnogo ozbiljniji problem, a to je zapravo nespremnost republičkog nivoa da transferiše i da dislocira zapravo neke. Vi recimo kada slušate ministarku Malović u Skupštini koja neprekidno govori o zakonu o prenosu nadležnosti, koja pokušava poslanike da ubedi da u ustavu nešto piše što apsolutno ne piše,
koja iznosi neistine, kada govori, kada vidite ministarku Kalanović koja govori o tome, o administrativnoj regiji Vojvodine, u Vojvodini koju nikako ne uspeva da nazove autonom pokrajinom Vojvodinom, koja razmišlja o decentralizaciji Srbije isključivo u statističkim nekim terminima i statističkim nekim kategorijama. Kada vidite Žarka Obradovića, mislim da je Socijalistička partija Srbije u prethodnom periodu svog delovanja pokazala kakav odnos ima prema autonomiji Vojvodine, nas uopšte ne treba da čudi što je pored Makedonije Srbija jedna jedina zemlja u Evropi koja nije regionalizowana. A da ne pričam o decentralizaciji, jer plašim se da sve što može da se trenutno prihvati je regionalizacija bez decentralizacije, odnosno pravljanje nekakvih statističkih regiona koje će za cilj imati isključivo možda mogućnost da se povuku neke pare iz fondova Evropske unije ili bilo šta drugo, a da nema zapravo nikakve koristi za same građane i da nema svega ovoga o čemu je bilo reći. A kada vi kao zamjenica poslaničkog kluba za Evropsku Srbiju razgovarate sa šefovima drugih poslaničkih klubova, sa vašom šeficom Nadom Kuludžijom, šta vam oni kažu prilikom krojenja dnevnog reda za sledeću sednicu? Pa, ne kažu mi, nećemo da pričamo. Sada smo u redovnom zasedanju, tako da u redovnom zasedanju dnevni red predlaže predsednica Skupštine u dogovoru sa šefovima. Ali naravno, ovaj zakon ne može biti stavljen na dnevni red zbog toga što nije došao u skupštinsku proceduru. I tu je tačka, nema tu nikakve obstrukcije radikala, zakona nema zato što u vladi on nije usvojen. A statut čeka zakon, a sve zajedno čekaju građani Vojvodine. Tako da prosto priče o tome da su radikali prepreka da se ovaj zakon usvoji nisu na mestu. Radi se verovatno o nedostatku političke volje da on bude usvojen. Pa ja bih samo dugujem odgovor gospodinu Đukiću na jednu konstataciju o opstrukciji Srpske radikalne stranke. Opstrukcije ne bi bilo da Demokratska stranka želi da uradi ono što je zakonom predviđeno i kada je Ustav izglasan, što je izjavio tada zamenik predsednika Srpske radikalne stranke Tomislav Nikolić, da je ostvarena pobeda, mandat pripada stranci. To je bila jedna od izjava prilagodbe. I sada da Demokratska stranka... Kao i ovo za Vojvodinu i to je. Tako je, da Demokratska stranka želi, znači, da Skupština funkcioniše normalno, da se poštuje volja građana na izborima. Znači, Skupština bi išla sasvim drugim tom. Isto ovo što je rekla gospođica Jerkov, znači, da Demokratska stranka želi da stavi na dnevni red, ona bi stavila. U dogovoru šefa poslanika. Ne, to vlada mora, sa zakonom je problem što njega nema u Skupštini. Tako je, nema ga u Skupštini i jednostavno ne može da se stavi na dnevni red. I tu je problem. Znači, sad vidimo gde. Ono što se ja slažem za decentralizaciju, ali postavljam drugo pitanje. Zašto u statutu autonomne pokrajine Vojvodine se navodi glavni grad Novi Sad? Ako u zakonu teritorijalne organizacije Republike Srbije u Vojvodini imamo 39 opština i 6 gradova u članu 27. Mi ovdje imamo glavni grad Novi Sad. Iskreno da budem, većina građana Vojvodine, to jeste oni koji žive u Novom Sadu, na takav predlog statuta gledaju ovako. Nemamo Beograd, ali imamo Novi Sad. Nema to šta garantuje i dalje članovi statuta koji im garantuju da to se neće desiti. Beogradizacija, novosadizacija. Znači, postoji opet taj jedan centar. I ako pričamo o, znači, decentralizaciji, vlast mora potpuno drugačije da se ponaša. Mi imamo situaciju da danas vlada Republike Srbije najavljuje mnogo manje sredstava prema lokalnim samoupravama. Imamo situaciju da sve lokalne samouprave, bez obzira, većina, bez obzira ko je na vlasti u tim lokalnim samoupravama, se postavlja veoma negativno preko takvog predlogu vlade. Znači, decentralizacija nosi sama po sebi, osim nadležnosti, i određena finansijska sredstva lokalnim samoupravom. Ja postavljam drugo pitanje. Demokratska stranka ne treba da se brine i ne brine se mnogo o ovim nadležnostima, zato što prskanje komaraca ostaje u nadležnosti autonomne pokrajine Vojvodine, jer zaštita životne sredine ostaje. U 2008. godini budžetom predviđeno 941 milion dinara, a u 2009. godini, 2008. godini, 680 miliona. 621, dobro, je to. Znači, za prskanje komaraca. Ja postavljam drugo pitanje. Ako lokalne samouprave izdvajaju sredstva, zašto je životna sredina i prskanje komaraca, gde se prskaju komaraca?
I zato Demokratska stranka se ne brine mnogo o nadležnosti. Ima svoju najbitniju nadležnost. Mogu samo, izvinjam se, pošto smo prozvani. Gospodine Đukić, ja samo moram da kažem gospodinu Santovcu, jer sam pričao na temu decentralizacije i na temu glavnog grada. Ja ne vidim da je definisanje Novog Sada kao glavnog grada autonomne pokrajine Vojvodine problem za policentričan razvoj, jer ako pogledate statut, jedno od osnovnih načela koje je stavljeno, dakle, u prvih 15 ili 16 članova, jeste upravo načelo policentričnog razvoja. Dakle, nešto, na čemu je Srpski pokret obnove insistirao, pa zato i znam. Vi možete kažete da li će to načelo biti sprovedeno ili ne, ali naprosto istina radi, ono postoji iznad, dakle, onim osnovnim, dakle, garantovanim načelima statuta. Meni je, glede Srpske radikalne stranke, drago što je negde 98. godine vaš generalni koncept, dakle, prema centralizaciji i decentralizaciji zemlje promenjen. Do 1998. godine Srpska radikalna stranka imala je koncept da Srbija treba bude visoko centralizowana zemlja da bi sačuvala svoj teritorijalni integritet i da opštine praktično ne treba da postoje, da treba da im se oduzme imovina, da treba da se prodaje njihov poslovni prostor i sve ostalo. I onda je negde 99. a naročito 2000. godine taj koncept promenjen i uviđeno je, što je potpuno normalno, da svima nam se dakle dešava da imamo tu vrstu, dakle, programske reorganizacije, da je decentralizacija neophodna i da zaista nadležnosti podrazumevaju određenu količinu novca. I tu se mi takođe slažemo. Onda znači da možemo da se složimo i da bi poseban zakon kojim bi taj nivo nadležnosti i novca za autonomnu pokrajinu Vojvodinu bio dobar, jer složit ćete se, ako dobijete određene nadležnosti, a za njihovu realizaciju ne dobijete određeni nivo novca, to bi moglo da predstavlja ozbiljan problem, jer bi trpeli građani. Ja ne bih voleo da vidim i nadam se da ta ustavna nedefinisanost do kraja nikada neće dovesti do toga da mi imamo određeni nivo nadležnosti, a nemamo za njih određeni nivo novca, pa da se na taj način ideja o regionalizaciji, decentralizaciji obesmišljava. Sada ne govorimo o aktuelnoj ili bilo kojoj vlasti, dakle, govorim o nekoj eventualnoj potrebi da se, dakle, taj koncept regionalizacije obesmisli, što bi bilo pogrešno, jer mi regione ne treba da pravimo zato što je to moderno ili zato što će to da nas dovede do toga da dobijemo neku nagradu, priznanje ili žutu majicu kao u Tour de France-u, već zbog toga što bi na taj način mogli da ostvarimo jednu funkcionalnu sredinu u kojoj živimo i ostvarimo svoje pravo. I na taj način verovatno treba da ih kreiramo i u tim pravcima verovatno treba da idemo. I onda nije problem ako ti regioni sarađuju sa drugim regionima i nije problem ako, kako se zove, imaju predstavništva, jer ako se na ovaj način, dakle, postavi priča, onda je jasno da niko nema zlu nameru. Ono što je, a priznaćete, zaista bilo u određenim analizama, čak su neke analize nazivane i pravno-političkim analizama, namerno neću govorim čije su, pa kada nedostaje pravnih, onda se koriste naravno i politički argumenti, što je u političkoj borbi legitimno. Ali ako, dakle, formulišemo neki konsenzus oko ovoga što predstavlja kvalitet života, i ako je jasno da te vrste zle namere naravno nema, i ako je jasno da to sve države iz našeg okruženja i šire rade i da je to potpuno normalno, onda ni ovo ne predstavlja problem. Zakonom, ovim ću završiti, nacrtom zakona o nadležnostima je zaista predviđeno mogućnost da se formiraju predstavništva u skladu sa, dakle, zakonom, politikom države i sve ostalo, tako da posebno pominjanje nekog predstavništva eventualnog u Briselu nije ni bilo potrebno, ali ako se usvoji ovakav zakon, to neće isključiti eventualnu mogućnost pravljanja predstavništva u Briselu, gde ima 300 regiona. Zašto je napisano u statutu? Ja, kako se zove, nemam ništa protiv toga, pa onda nisam smatrao da je to nešto posebno strašno. Srpski pokret obnove je za to da mogu da se formiraju predstavništva i isticanje ne smatramo nešto posebno bitnim, ali ne smatramo ni posebno problematičnim, zaista. I onda ugovori nisu međunarodni, nego međuregionalni. I tu želim još jednu stvar da kažem. Znači, tu želim još jednu stvar da kažem, istine radi. Dakle, upravo na javnoj raspravi koja je vođena, Srpski pokret obnove dao je inicijativu i na našu inicijativu je naslov člana 16. odnosno naziv člana 16. promenjen u međuregionalna saradnja. Ja sam to i na Skupštini rekao. Mislimo i dan danas da je u pravno-tehničkom smislu trebalo ceo taj član upodobiti onome što smo predložili, ali već činjenicom da smo ga nazvali međuregionalna saradnja, jasno je da i svi ti međunarodni ugovori dolaze u okviru međuregionalne saradnje koja mora biti u okviru politike i zakona Republike Srbije.
mislimo da će u nekom narednom periodu, ako se i kada se bude vršila pravno-tehnička redakcija, to naprosto biti upodobljeno u tog naslovu tog člana 16. i da onda neće biti bilo kakve dileme, mada i ovako to nije protivno Ustavu Republike Srbije. Samo što stiže decentralizacija, pošto je to dosta aktualno ovih dana, znači mora da istaknem. Vidite kako imamo sada situaciju. Sada imamo situaciju da su određene opštine, gradovi na teritoriji autonomne pokrajine Vojvodine, konkretno iz Banata, oglašavaju po pitanju sredstava koje su stigle od privatizacije NIS-a. Gde oni kažu, na primer, realno gledam, Pančevo, Zrenjanin, Kikinda, znači sve to kreće polako. Znači kolika je, na tom delu teritorije se nalazi NIS i sve ono što je prateći u NIS-u. Gde su sredstva tim gradama? I onda imamo situaciju da pričamo o decentralizaciji, a u stvari izvršno veće autonomne pokrajine Vojvodine usmerava ta sredstva na ovaj ili onaj način. Sad postavljamo pitanje, znači, kakav je taj vid decentralizacije, šta želimo tim vidom decentralizacije, da li imamo i dalje određene centre moći, poput Novog Sada, koji kaže, ne, od tih sredstava se grade to i to i to. Mi postavljamo drugo pitanje, znači, Fond za kapitalno ulaganje, 2007. godine, do danas, od 2007. nije podneo izveštaj o utrošenim sredstvima, o projektima. Ove godine će. Za 2007. i u 2009. godinu. E, to je problem. Znači, gubljenje poverenja u vlast, ne samo opozicija, opozicija je ta koja sama po sebi insistira na određenim pitanjima, ali građani postavljaju pitanje. Imamo predstavnike Demokratske stranke, koji na Skupštinu se javio i koji kaže, ne, ne, Pančevo hoće sredstva od privatizacije NIS-a. Shodno nekom ulaganju koje Pančevo ima, pojavljuje se sada traži. A to je problem... Samo da, izvijem se, ovo je vrlo važno pitanje. To je dobro. Rafineriju, mene to dobro. Rafineriju u Pančevu nije gledalo Pančevo. Sam mi lažem ovde. To veze nema s Pančevom. Mislim, Pančevo je participiralo, naravno, koliko je moglo kroz republički budžet. To nije gledalo Pančevo. Kao što ni Jugoalat, to nije gledalo Novi Sad. Znači, dajte, gledajte malo celinu. I ovo je jedan način da se eliminiše Vojvodina. Znači, svođenje sve na okolo. Moramo da shvatimo jednu osnovnu pojentu. Svaka firma u ovoj zemlji društvena koja je gradila naša država, cela država, na neki način je svaki grad celo participiralo kroz poreske dažbine, kroz ove one dažbine koje je naravno plaćalo. Dakle, Pančevo je svakako participiralo. Ono što je u Pančevu problem je što je zagađenje u tom gradu kao posledica rada te jedne od najvećih rafinerija u ovom delu Evrope, tako da to bi moralo i svakako će je našlo na što kažu pažnju pokrajine, će u naravno predobiti uložen sigurno značajan novac, daleko veći. Novi Sad, apropo novosadizacije, Fondu za kapitalno ulaganje, znači ako ne računamo urgentni centar koji je pokrajinska institucija, Kamenica Dara koji je pokrajinska institucija, studentski centar, odnosno dom gde neće spavati djece iz Novog Sada, nego iz drugih krajeva, dakle opet pokrajinska, dobio je za renoviranje Temerinske ulice, Slatopovodno, to je sve što dobio Novi Sad. Novi Sad dobio najmanje i nominalno i relativno, od svih. Dakle, nema govora o finansijskoj investicionoj refusitaciji. Znači, egzakti su ova podaci. Novi Sad, mi moramo imati glavni grad. Ne moramo. Mada to u svetu nema uopšte pandana. Svaka autonomija, svaka regija, na neki način, novosadizacija. Ne u bukvalnom smislu reći, ne na ova, ne znam, planu investicija, ne na planu ovoga, nego na planu činjenice da postoje sedište upravnih organa, čija koordinacija mora biti na jednom ovom mestu. U izvršnom veću, kao i Skupštini Vojvodine, sede novosađani. Nas je novosađan ratom manjina. U prethodnom sazivu je Banaćina bilo, ja mislim, najviše. Dakle, ne sede tu predstavnici samo Novog Sada, čak da kaže manjinski. Za Novi Sad nije dobro, ja to mogu da kažem i kao novosađeni, da ono, mi smo postali kao Novi Sad makrocefalus, odnosno Vojvodina biće sa velikom glavom. Dakle, grad u kom sam ja rođen je imao 120.000 stanovnika, ili 100.000 više ni sam ne znam niko koliko ima, i da je jednostavno infrastruktura građana za mnogo manji grad sada, jeli, sa ogromnim brojem stanovnika se učinila nedovoljno. To, naravno, nije dobro za Novi Sad, to nije dobro za ostatak od negde koji se, da kažem, faktički prazni, i mi moramo, upravo i zato ulažemo. Banat je, verovatno, rad dobio najviše od svih, i treba da dobije. U narednom periodu celokupna naša investicija aktivnost će biti upravo usmerena tako da najrazvijeniji dobiju najmanje. Ali ne možemo isključivi biti i lokal patriotizmom se ograđivati tako što ću ja reći ovo je moja fabrika. Sutra će neko naravno reći u Subotici u Sever je moj. Nije tvoj, nisi ga ti sam gradio.
svi smo ga zajedno gradili, neko više, neko manje, mora voditi računa o celini. Vojvodina može da živi, da diše i da doprinese sebi i Srbiji samo ukoliko bude koordinacioni mehanizam, njen aparat, svi 45 lokalnih samouprava, uklopi u celoj republici, da se jednostavno ne dupliraju investicije, da se uvažava interes, da kažem, i pokrajinski i državni kupitelj, recimo, investicija koja se dotiče 5-6 i lokalnih samouprava, ne da svako gradi svoje. Znači, ta jedna vrsta koordinacije sa uvažavanjem stepena i nivoa razvijenosti. Jedna vrsta novosadizacije, ne finansijske, ali upravljačke, biti mora. Ne mora biti recimo Novi Sad, može biti recimo Subotica. Ali mora postati neki centar koordinacioni, kao što ga uvek naravno ima. I još nešto samo, često se govori da Novi Sad ne može da bude glavni grad, jer Ustav to ne dozvoljava. To veze nema. Ustav kaže glavni grad Republike Srbije je Beograd i ništa više nema. Pa nikad nije ovde govorio. I to je sve, ne, to niste vi rekli, to su u javnosti stalno. Ne može biti jer Ustav ne da. Ustav da. Ustav poznaje Beograd kao glavni grad Republike Srbije. No i sad uopšte ne aplicira da bude glavni grad Republike Srbije, nego jedno njeno udela. Mi imamo ovde situaciju... Malo napravimo pauzu i objasnimo. U jednoj rečenici. Sad nisi ti. Mi imamo situaciju da Demokratska stranka priča Srbiju u Evropi, Vojvodina u Evropi. I onda šta imamo situaciju? O statutu, pa ne znamo, tamo je negde u Beogradu, znači podelu u Demokratskoj stranci. Sad imamo situaciju, još jednu dodatno, da Pančev, znači i predstavnik Demokratske stranke iz Pančeva, inicijativa ide od Demokratske stranke da sredstva iz autonomne pokrajine Vojvodine za NIS odu u Pančevo, a predstavnici iz Novog Sada kažu ne, ne, to je svih nas. Znači, a zašto nam to smeta? Ne, ne, kažem znači, mi nismo monolit, vi, znate, koji da svi disciplinovano primamo glavo. Mi ljudi smo vi odrasli, kompletnu javnost. Raspravljamo nekad si ne slažemo između sebe, zato imamo i nekakav preznak demokratski. Kod nas nema jeli, autoritarne, što kažu, piramidalne strukture, papa, kardinali, pa ostali. Nisam siguran. Pa, i sami, da Boris Sadić ima rešenje, verovato Boja Pajtić ne bi bio predsednik izvršnog veća u ovom trenutku. Aj, to ja sam samo što piramidalnih struktura u ovoj državi nigde više neće biti. Da. Ima kod njih. Od štenje pa nadalje. E, ovdje pravimo kratku pauzu. Bez cenzure. Pratite emisiju Bez cenzure, pričamo o statutu Vojvodine i Srpski pokret obnove ostao uskraćen za reč pre ove pauze, izvolite. Pa, mi naprosto imamo potrebu, dakle, da istaknemo još jednom da će donošenje zakona o nadležnostima, zakona o javnoj svojini, zakona o prihodima autonomne pokrajine Vojvodine kao donošenje još nekoliko zakona, upodobljavanje statuta autonomne pokrajine Vojvodine toj zakonskoj formi, doneti novi kvalitet građanima Vojvodine, te da će omogućiti da se i unutar Vojvodine obezbedi policentričan razvoj na čemu ćemo insistirati i time, dakle, svakom građaninu ovaj, na kraju krajeva i objasni smisao onoga što je potreba za regionalizacijom ili za punom i funkcionalnom autonomijom Vojvodine, koja ni na jedan način neće ugrožavati teritorijalni integritet i suverenitet Republike Srbije. To je ovaj početak, to je početak i kraj svih naših zalaganja i verujemo da će se dakle do kraja ove godine sve ono o čemu smo pričali izdefinisati i to više zaista neće biti tema i kao što su neki od mojih sagovornika to pomenuli da ćemo se u potpunosti okrenuti rešavanju onoga što su nagomilani ekonomski problemi i što su problemi koji tište svakog građanina autonomne pokrajine Vojvodine i Republike Srbije. Mnogo delova smo sada pokušali da sagledamo iz ugla, dakle, tri ili četiri stranke. Ovo pitanje za Vojvođansku akademiju nauka i umetnosti čini mi se da ostalo nerazrešeno u ovoj emisiji. Problem sa VANU je bio i pre nego što je napisan predlog statuta, u smislu što ga ministarstvo, odnosno, nije imalo novac iz budžeta za razliku od SANU, a sad vidimo da je ponovo problem. Ne mislim da je ponovo problem, to prosto nije definisano. Pa problem za druge stranke. Ali, pa znate šta, to što je problem za druge konstantno stranke, to nije problem za stranke pitanje koje su glasale osporavaju za statut, koje trebaju u Skupštini Srbije da glasaju za statut. Problem je za one koji nisu ni u Skupštini Vojvodine glasali za statut, između ostalog i zbog toga, pa neće ni u Skupštini Srbije. To što zbog se ovog tiče podatka koliko Francuska ima akademika, koliko mi imamo akademika u SANU, a koliko u VANU, ali možete vam ja kažete? Ja ne znam taj podatak, ali Francuska ima nekoliko regionalnih akademija, isto, recimo jedna visoko centralizowana zemlja, međutim nije problem VANU, naravno.
Mislim da takve probleme pronalaze upravo oni kojima je najlakše da viču da je statut neustavan. To dalje statut neustavan nije ni na Srpskoj radikalnoj stranci, ni na Demokratskoj stranci Srbije, ni na Ligi socijaldemokrata Vojvodine ili Demokratskoj stranci ili Srpskom pokretu obnove. Na kraju. Mada možda na njima, eto. To je prosto pitanje za Ustavni sud i niko, zaista pozivati se na ustavnost nekog dokumenta je kao pozivati se na nešto o čemu zaista niko od političkih aktera ne zna dovoljno. I mnogo je veći problem što u zakonu koji se nudi nema imovine, nema izvora finansiranja, što nema izvornih nadležnosti i to je nešto što Liga neće prihvatiti i ukoliko to bude zahtevalo redakturu teksta statuta koji bi značio manji nivo nadležnosti, u tom slučaju ni statut neće biti prihvatljiv i u tom slučaju će se trebati tražiti drugi partneri zbog toga što mi, to je razlog zbog kog mi ne učestvujemo u vladi Republike Srbije, jer imamo ozbiljne razloge da smatramo u iskrenost evropskih opredeljenja nekih od partnera u vladi, pre svega mislim Socijalističku partiju Srbije, ukoliko njihove težnje prevladaju u ovoj stvari, mi vladu nećemo podržati, kao što nismo podržavali ni u drugim njenim projektima koji su išli na štetu građana Vojvodine, pre svega mislim na gasni aranžman sa Rusijom. Gospodine Santovac, vi ste dobili pitanje iz Srpskog pokreta obnove na početku, zašto niste tražili ustavnost, čini mi se, kada ste na početku emisije rekli da statut nije u skladu sa Ustavom Republike Srbije? Samo moram malo šire da vam objasnim. Srpska radikalna stranka podnela 32 amandmana na predlog statuta autonomne pokrajine Vojvodine. Dobro, to znam. I jedan je evo i usvojen, kao što je rečeno. Ono što jeste interesantno i što je van presedan, poslanik imao na raspolaganju 2 minuta da govori o statutu autonomne pokrajine Vojvodine. Što je dokaz da demokratija, znači u tom trenutku, jednostavno skoro nije ni postojala u pokrajinskom parlamentu. Ako za sve imate 5 minuta, za statut kao jedan tako važan akt, imate 2 minuta na raspolaganju. Srpska radikalna stranka ukupno imala 40 minuta, 20 poslanika, znači 2 minuta imala za raspravu. Po 2 minuta svaki amandman 60 i nešto. Mislim. Dobro, ali amandman je nešto sasvim drugo. Znači, s te strane. Srpska radikalna stranka je tada najavila ono što se sada dešava. Znači, mi smo bili potpuno svesni situacije šta će se desiti sa takvim predlogom statuta. Upozoravali u tom trenutku na taj predlog statuta, nismo uputili, kao što je rečeno, prema Ustavnom sudu taj dopis, znači da nećemo uputiti, ali sa druge strane, zašto mi kažemo, ovo nije Ustav Vojvodine, pa da bude jasno, to smo isticali na Skupštini. Ovo je moguće jedan temelj buduće Republike države Vojvodine. Zašto vam to kažem? To ukazuju nekoliko, stvari. Pogledajte Crna Gora, Dukljanska akademija, Vojvođanska akademija. Crnogorac kao nacija, kako je nastao? Kao neko ko živi u Crnoj Gori, sinonim, pa je postao Crnogorac. Sa druge strane, danas imate u izveštajima izvršnog veća, o zaposlenim i sve, da se izjasnite kao Vojvođani. Znači, postoji mogućnost da se izjasnite kao Vojvođani. Pričali smo o pismu. Ovde se spominje u Ustavu je rečeno. Postoji srpski jezik, u srpskom jeziku ćirilično pismo. Ovde se spominje mogućnost uvođenja latiničnog pisma odlukama, znači, određenog izvršnog veća skupštinskih organa. Znači, uvođenje i latiničnog pisma. Iako Ustavu je definisano ćirilično pismo. Sve su to određeni pokazali koje mogu da kažu u jednom trenutku. Znači, a to priprema očigledno postoji, kao i mogućnost, na jedan način, uvođenja dvodomnog parlamenta. Zašto vam kaže dvodomnog parlamenta? Zato što imate Savet nacionalnih zajednica u kojem se ne ističe srpski narod, nego se ističe narod koji ima većinu, većem broju živi na teritoriju autonomne pokrajine Vojvodine, koji ima 15 predstavnika i nacionalne manjine imaju, ili zajednice, kako se ovde spominje, isto imaju 15 predstavnika. Ovo je jedna vrsta dvodomnog parlamenta. Uvođenje u scenariju dvodomnog parlamenta. Dobro, imali ste 5 minuta. To je više radno telo nego dom parlamenta. Ali samo da vam kažem još jednu stvar. Zašto je, pazite, ja sam ovde jedini u opoziciji. I imali ste sve vreme maksimalnu reč, a evo već 5 minuta prečito kontinuitetu. Ne, gospodin Đukić ima najviše. Ja to sada moram da iskoristim taj njegov deo. Koji je gospodin Đukić? A gospodin Đukić iz Demokratske stranke. Gospodin Jovica Đukić, koji je inače i pokrajinski sekretar za finansije. I on, ja shvatam zašto vi imate toliko naklonosti prema njemu. Ipak su financije i financije. Mi smo opozicije, ali što ću da vam kažem? Formiranje mešovite, stalne mešovite delegacije Republike i autonome pokrajine Vojvodine
je još jedan od pokazatelja, znači, da završi. Tako. Pa ja mislim da je priča o statutu završena i da ovakav predlog statuta koji je predložen od strane pokrajinske skupštine, to jest izglasan, neće proći, da će on doživjeti svoje korekcije. Pola minuta, molit ću malo više, bar minut, jeli? Znači, da demistifikujemo autonomiju kao takvu, da je više, ne pravimo nikakvu famu, to je jedan način organizacije, i kako Ustav lepo kaže, ajde, kaže ovako, da je to ograničanje faktički centralnog nivoa vlasti i kroz lokalnu samoupravu i kroz autonomiju pokrajine. Očekujem da ovaj deo donošenja, makoliko se to odužilo, i to se potpuno možemo složiti zakona i statuta, će biti ipak zarošen. Nakon toga nas očekuje teži posao, mi moramo da reformišemo i nastavimo reformisanje aparata pokrajinskog, da on bude dorastao ovaj zadatku i da jednostavno kao servis građana, to je jedini naš cilj, bude dorasto potrebama građana. U meri u kojoj budemo odgovorili na njihove potrebe će se meriti autonomija, nikakvim mitomanijama, nikakvim strahovima, to je smisao autonomije Vojvodine. Gospodine Đukić. Ja sam već rekao, dakle smatram da ćemo negde do kraja godine donoseći set zakona i upodobljavajući statut autonomije pokrajine Vojvodine tim zakonima stvoriti prostor za funkcionalnu autonomiju Vojvodine. Nadam se da će transfer nadležnosti značiti i proporcionalan transfer novca kojim će institucije autonomne pokrajine Vojvodine moći da pokažu, dokažu i ostvare pun smisao te autonomije i da će na početku i na kraju te priče građani Vojvodine od toga imati koristi, a da će od toga koristi naravno ispred zagrade imati Republika Srbija, jer će Vojvodina kao dakle formirana i priznata evropska regija unutar Republike Srbije moći da aplicira za određena sredstva i pokrene određene projekte i samim tim pokrene i Republiku Srbije. Neka socijaldemokrata ovdje ne rekla što je ono čemu insistira. Savez vojvođanskih Mađara je rekao što ono ispod čega ne može da ide da bi prihvatio predlog statuta. Da li mislite da su naprednjaci zaista kec u rukavu? Da to nije demagogija Srpske radikalne stranke? Mi se nadamo da do toga neće doći zbog toga što se najveći koalicijani partner u republičkoj vladi obavezao na nešto za nivo autonomije koji je mnogo viši od ovog koji je garantovan statutom i na to se obavezao pred građanima programom koji je kandidovao na izbore. I složila bih se sa svima što rekao Milan Đukić, osim što bih dodala i da osim transfera, nadležnosti transfera novca, se nadamo da će biti i izvornih nadležnosti i izvornih prihoda, da ne bismo stalno zavisili od nekog drugog. Hvala vam svima na gostovanju. Poštovani gledalci, pratili ste emisiju Bez cenzure u produkciji televizije KTV iz Zrenjanina i hvala svim TV stanicama koje nas remituju širom Srbije i Bosne i Hercegovine. Prijatno veče. Bez cenzure.